Da država Srbija sama piše svoju istoriju, nemojte da nam drugi pišu istoriju. Ako nam drugi budu pisali istoriju, naće se neka bitanga drugosrbijanska, koja će da kaže da je Dara iz Jasenovca ratno huškanje. Ratno huškanje je klanje srpske dece. Nisu krivi oni koji su ih klali, nego su krivi oni koji su se usudili da se toga sete. Nemojte to dozvoliti. Učinite taj napor, ajde da napišemo svoj udžbenik, samo naše elementarne srpske istine. Nemoj da nam je drugi pišu, nemoj da istoriju kupujemo na tržištu. Nemoj da udžbenike iz istorije dobijamo od stranih izdavača, konkretno i od hrvatskog i od nemačkog, nemojte. Napišimo je mi. Napišimo je zato što nas neće biti ako se ne budemo sećali.